Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, Radio Televizije Pančevo, peta sezona. Srećna slava na drugi dan Svetog Jovana svima vama koji danas imate goste. Nesumnjivo da ih imate i hvala Bogu da je tako. Razmišljajući o današnjoj emisiji, moram priznati da nekako sam želeo da ovaj januar provedemo praznično. Jer ima toliko, hvala Bogu, od Božića, Srpske nove godine, pa slava tokom celog meseca i tako dalje. Međutim, u tom kolopletu života, kako kaže pesnik, nekako karika u lancu jedna za drugom se niže i sve u iščekivanju da će neke neuralgije do sadašnje u svetu da se smire, nažalost to se ne dešava, naprotiv. Neke nove se otvaraju, ali ćemo o svemu tome u današnjoj emisiji, da ne mračim na samom početku, što bi mladi rekli. Mislim da će biti pozitivnih stvari i tekako. Upravo iz tog razloga pozvao sam mog dragog kolegu Nikolu Belića, novinara Lista Politika i zamenika urednika političke rubrike ovog našeg najstarijeg lista. Nikola, dobrodošao kod mene u program. Dobar dan, bolje vas našao. Rekli smo da ti ćemo biti. Nema problem. Ne znam od čega bih pre krenuo. Rekoh u samom uvodu, evo navešću samo nešto. Na istoku Evrope, Ukrajina, Rusija, Izrael, Palestina, Azerbejdžan i Armenija, koja je nekako prošla ispod radara tokom protekle godine. Pre neki dan Iran i Pakistan, pa Iran, Sirija, Irak, izbori tokom ove godine u jednom velikom broju zemalja, skup u Davosu i tako dalje, ali na samom početku. Šef države se juče obratio naciji, Aleksandar Vučić, i predstavio plan za bolji život, da kažem, do 27. godine. Na samom početku prokomentariši, mislim da ima dosta razloga, dao Bog da smo svi u pravu, pre svega svi mi koji verujemo u to da je to moguće realizovati. Nekoliko rečenica o ovome što je juče predsednik rekao. Mislim da to sve što ste nabrojali da se dešava u svetu i sve te turbulencije ozbiljne, da ne postoji bolji odgovor na tako nešto nego da predstavimo projekte, da predstavimo plan razvoja, da to bude neka zaokružena ekonomska razvojna priča i da na taj način spremno dočekamo upravo sve te teške izazove, jer zemlje koje ne budu spremne za tako nešto samo rizikuju da se i one nađu na ovoj listi gde se dešavaju sukobi, gde se dešavaju problemi, nemaština može da bude jedan od povoda za sukobe. Srbija je jedini način da ona odgovori, rekao bih kao što je odgovarala do sada i još bolje, a to je ekonomijom, to je radnim mestima, to je razvojem i ne samo samom tom izložbom Expo i objektima koji će biti izgrađeni direktno tamo gde se ona održava, nego da se cela Srbija uposli kao neka vrsta New Deala, jer mi znamo da je New Deal odgovor na teške krize. Tako je. U svetu, kod nas. Tako je. Čitajući danas, vidim da neki krste i New Dealom, Maršalovim planom, sve jedno, znamo koji je kontekst. S druge strane, deliš li mišljenje da naše državno rukovodstvo tokom svih ovih godina, posebno sad u ovim neuralgijama koje sam u uvodu pomenuo, nekako kroz cile i haribde pokušava da nas bar drži po strani ovih svih sukoba koji evidentno su počeli, počinju, svedoci smo svakog dana. Mnogi moji gosti su to komentarisali kao da možda je ovo treći svetski rat koji se nesumnjivo na mnogim meridijanima ne vodi oružjem, hvala Bogu, ali se vodi ekonomijom, informatikom, medijima i tako dalje. Upravo tako, to je ona rečenica predsednika da igramo na petoparcu, a sada možda još i manje od petoparca. Znači da jedini mogući način da prođemo kroz sve te izazove, da nigde ne prenaglimo, da nigde ni na jednu stranu ne ode u nekom opasnom, neželjenom pravcu sve to,
spoljna politika, ja ne mogu da vidim ozbiljnu zamerku, naravno uvek će biti nekakvih kritika, uvek ima priča da može bolje, ali što se spoljne politike tiče, ja ne vidim ni jednu ozbiljnu zamerku. Ne prekidamo odnose ni sa kim u svetu, pokušavamo da izgradimo nove, nismo se odrekli tradicionalnih prijatelja Rusije, Kine i tako dalje. S druge strane, sarađujemo sa Zapadom, trudimo se i dalje da budemo na evropskom putu koliko je to moguće. Kontakti sa Amerikom su također tu, što je najbolji odgovor na neke izazove koje možda imamo u južnom delu naše zemlje. Tako da jedini način je da ni sa kim ne prekinemo veze, a da sa druge strane držimo se ove ekonomije koje sam pomenuo i saradnje sa svima i otvaranjem na kraju krajeva novih investicija koje vas na neki način najbolje povezu. Tako je. Sad, Nikola, dugo pratiš političku scenu, pre svega unutrašnju, ali nesumnjivo da je to sve jedna kauzalnost, jedna međuzavisnost. Ajmo da malo pričamo o Davosu. Davos je, nek kažu, neformalna grupa, ali sad ovih dana smo gledali, nema ko se tu nije pojavio. Klaus Schwab na samom početku, čini mi se u uvodnoj reči, reče kako je dosta, parafrazira naravno, dosta pesimističan i tako dalje. Da li je on pesimističan zapravo prema tom svetu u koji je on toliko mnogo ulagao, a vidi da se sad on cepa po šavovima, da odjednom taj mozaik, čak je pomenut jedan termin tripolarnost sveta. Često sam ja baratao o multipolarnosti u mojim emisijama, ali pomenut je tripolarnost sveta. Kako ti sad vidiš ovo sve što se tamo dešavalo i na osnovu svih tih diskusija? Pa ćemo doći do čuvene zelene agende, šta god to znači. Neki su skloni možda malo da podcene Davos ili da kažu kako je to sve manje bitno, kako je to u opadanju. Možda to jeste tačno, ali Davos i dalje jedno značajno mesto i to upravo što si rekao vidimo po spisku gostiju. Tamo se i dalje sklapaju neki poslovi, tamo možda neki odlaze upravo da se ne bi našli u nekom zapećku sveta gde može da izbije ili neka nemaština ili neki sukob. Znači, to je i dalje jedno bitno mesto, što naravno ne znači da ova zapadna civilizacija nije u nekom opadanju i mislim da je baš Švabov pesimizam zbog toga, jer oni znaju da postoji neka vrsta opadanja. I sad tu je najvažnije pitanje da li će oni biti spremni da se prilagode tom tripolarnom, multipolarnom ili kako god to zovemo svetu i da to sve ne sklizne u neke neželjene razmere, neke sukobe itd. A Davos je ipak mesto gde se vodi diplomatija, gde bar se tako nadamo, poslovi su važniji od bilo kakvog sukoba. I iz tog konteksta vidim i Davos kao mesto gde je značajno pojaviti se. Na kraju krajeva i naš predsednik je tamo imao brojne značajne susrete. I to nam dovoljno pokazuje da je Davos i dalje tu. Iako, naravno, možda ne tako snažan kao nekada. Sad, Huntington je pisao pre 20 godina, možda i više, o tom Davos menu takozvanom koji će voditi jednu globalnu priču. Sa tog foruma nikli su mnogi koji su kasnije zaista postajali predsednici, premijeri, država itd. Međutim, na početku korone, na primjer, jedan frapantan podatak, Nikola, a to je da u Americi na početku COVID pandemije, šta god to značilo i kogod je lansirao nevezano, bila je epidemija, bez obzira da li je veštački virus, prirodni ili već kakav biomasa, što bi rekli genetičari. 400.000 studenata iz Kine je bilo u Americi tog trenutka. Možda si znao taj podatak, možda ne. I svi su se vrnuli u Kinu. U jednom trenutku, posle diplomiranja i tako dalje. Hoću da kažem, svi smo negde islutili kad je krenuo rat u Ukrajini, da je zapravo to indirektno rat zapadne, kolektivnog zapada, kako ta sintagma zvuči ovako značajno, i Kine. Međutim, ako gledamo po BDP-u, vidimo rast, ne toliko koliko je očekivan u Americi, vidimo u Rusiji, vidimo u Kini, isto nekoliko je bilo projektovano, i vidimo recesiju u Evropi. Da li je Evropa zapravo
Da li je ovo udar na Evropu? Kako ti to vidiš? Evropa je zapravo izgleda platila najveću cenu, za sada ekonomsku. Ispostavilo se da su one sile koje su smatrane najsnažnijim pre tog sukoba, kod njih je rast, znači to bi moglo da se nazove supersila. Na druge strane, u Evropi nije bilo pravog odgovora na to. Mnogo su uložili u pomoć Ukrajini, nešto i po nagovoru Amerike. S druge strane, možemo da kažemo da se ispostavilo da Evropa nema svoju neku suverenu politiku. Ta Evropska unija, ona je ipak pomognuta sa, odnosno na neki način pod uticajem Amerike. I to je jedna lekcija da onaj ko nema taj svoj suverenitet i ko ne čuva tu svoju nezavisnost, može vrlo lako da završi ili u siromaštvu, ili u nekom ratu, ili u nečem sličnom, u nekom problemu raznih vrsta. Znači, a one sile koje ipak dominiraju, za koje se ne može reći da su pod nečijom kontrolom, su tu opstale i još, što kažemo, imaju i rast. Tako da, lekcija rata u Ukrajini je da će sukoba tog da će taj suverenizam biti sve jači, da će svi želeti da imaju neku svoju samostalnost, da sarađuju na ravnopravnim osnovama, kad gledaju Evropsku uniju koja je platila svu tu veliku cenu. Tako je. A gde su, jesi razmišljao, gde su državnici u Evropi poput, ne mora De Gaulle, Willy Brandta, ali kalibra Merkela? Ovo su sve neki... Ti si sad malo prepomenuo jedan čudan odnos, upotrebio si eufemizam ili već kako si rekao, ovakav vazalni odnos Evrope prema Americi, ovo se zaista ne pamti, da ti neko naredi da prekineš svoju žilu kucavicu, govorimo o energentima, i da pokušaš da sve to diverzifikuješ, kako se kaže, sa drugih strana po znatno jačim cenama. I onda dobijamo ovo što se sad vidi u Nemačkoj. Blokade, poljoprivrednici su izašli i tako dalje. Druga stvar, još jedan podatak, Nikola. Nemačka je sa 4. mesta na ekonomskoj listi svetskoj skliznula na 10. S druge strane, to nije dobro za nas. Jer znamo da zaista i tekako imamo ekonomske veze sa Nemcima. Ali to nije slučaj samo sa Nemačkom. Italija koja je prezadužena, ceo taj mediteranski basen koji kuburi sa, koji drži Centralna banka Evrope da ne bankrotiraju. Francuska je isto sa svojim problemima. Tako da ne vidim da će, kao da je neko targetirao da, bez teorije zavere naravno, i ne može Evropa da ne dobo potone, ali da je najveći ceh svih ovih sukoba, pre svega mislim na Ukrajinu i Rusiju, da će platiti Evropa. To je negde već sad izvesno, jer je podvučena, juče sam slušao profesorku, ne mogu setim imena, sa ekonomije, koja kaže negativan rast ili recesija, nazovimo kako hoćemo, u Nemačkoj, što može samo da bude okidač za mnoge druge povezane zemlje. Nemačka je zemlja koja je poznata po proizvodnji i koja proizvodnja, tako kažemo, ne bi smela da se prekine nikada. Oni su zavisni od toga. I samim tim energenti, vrlo je jednostavna matematika, kada su tri puta skuplji ili već koliko puta, to više niko ne može ni da preračuna koliko puta, to što se bazira na tome mora da ode u neku recesiju, ne daj Bože, kolaps i tako dalje, što nije dobro za nas. A s druge strane može da bude dobro, nije Joe? Zato što već neki... Trenutno nije. Tako je, ali može da bude dobro u smislu. Već neki proizvodni kapaciteti iz Nemačke se sele kod nas zbog naših tradicionalno dobrih odnosa, ovo što si pominjao malo pre i tako dalje. Ne seirimo nad nečijom mukom, naravno, nego samo konstatujemo da eto, u nekim situacijama, kao što su Amerikanci rekli, mi hoćemo da podržimo nemačku automobilsku industriju, ali prenesite Vaginovu fabriku u Ameriku, zaposlite Amerikanci. Mi ćemo da damo podsticaj kao američka država. Mislim da možemo iz svih ovih neuralgija i mi dosta da
hvala Bogu, naučimo. Kaže, pametan uvek uči iz svih situacija. Tako je, ali ne mogu da isele poljoprivredu, recimo, a najčešći transparenti, ja koliko sam gledao one fotografije sa tih protesta su, mi plaćamo Americi 3 puta skuplje gas, zašto Scholz sluša Bajdena, sad da parafraziram, ljudi znaju za to i njima je u interesu da taj gas ne plaćaju toliko. Oko toga se vrti. E sad, što se tiče industrije, ona može da se preseli, mi možemo tu da dobijemo nešto, ali u ovom trenutku još uvek je veoma bitan investitor Nemačka, mi to znamo i vezani smo mnogim poslovima, mnogim je možda i blaga reč koliko toga ima, tako da nama svakako nije to još uvek u interesu da se preseli neka fabrika, možda, ne znamo kako će to izgledati za nekoliko godina, ali sada nama uopšte recesija u Evropi još uvek ne donosi mnogo toga dobro. Moramo da gledamo i realistično. Tako je. Da li imaš, pre nego što pomenemo sve ove druge neke neuralgije, kažem, dugo pratiš i unutrašnju politiku, vidimo da Kurti divlja dole, pa pomogu svojim mentorima i tako dalje. Kako je iko ikad, ili ajmo da vratimo ovo pitanje na jednu drugu polaznu tačku, međunarodno javno pravo nekoga srušeno je zapravo 1999. godine grubom, ne agresijom, nego pokušajem masakriranja Srbije. Na toj fotelji gde ti sad sediš, sedela je gospođa Danica Marinković, sudinica koja je otkrila Račak i razotkrila ga. I tada je ispričala, naši gledalci su imali prilike protekle nedelje kada je bila godišnjica Račka da pogledaju reprizu te emisije i sam sam gledao i negde ta faktografija koju je ona iznela, mislim da ima elemente istorije, ali to sad na stranu. Kako je neko tog trenutka pomislio, a opet pozivam se na Tukidite i njegove Peloponeske ratove, njegova pisanja, kako je neko mogao da pomisli da će to biti sui generis? Vidimo posle toga na milion slučajeva kršenja međunarodnog prava, ako to uopšte postoji, jer se sad često koriste ona druga sintagma, više nema toga nego zapadna pravila. Bilo je potrebno samo da prođe vreme od te 99. pa da se potpuno uverimo. Mislim da je posle 2,5 decenije apsurdno pričati o tome da je to bio sui generis, sve što smo videli umeđu vremenu, šta se izdešavalo. Apsolutno, međunarodno pravo je devalvirano i to. Problem je što se to desilo velikom brzinom. Mi smo za četvrt veka došli do toga da je ono potpuno besmišljeno to što kažemo zapadna pravila. I u tom smislu ispada da je Račak negde bio i početak svega toga, nekako postavljanje temelja te arhitekture zapadnih pravila. U stvari nije bio sui generis, nego je bio nešto što će se primenjivati na mnogo mesta, nažalost. Ugaoni kamen, nažalost. Ugaoni kamen, tako je. I Voker je tu samo odigrao ulogu nekoga koje, William Voker, koje je dao primer ostalim nekim zapadnim, kasnije ne verifikatorima, ali mnjenju medijima, kako će se ponašati u mnogim drugim situacijama. I sada kad dođemo do onoga što se sada dešava u svetu, Račak je bio sve i da je tačno što su oni tvrdili, a znamo da nije bio ništa sprem onoga što se danas dešava. Tako je. Ali je problem to što dokaze Srbije, mi se borimo i posle 25 godina da neko u svetu to čuje. To je ono što je naš zadatak. Mi to više ne možemo da ispravimo, nego da svakodnevno pričamo. I u tom smislu je velika uloga Danice Marinković, koju si pomenuo. Tako je. Da ta istina izađe na videlo. I ako treba još pola veka da je dokazujemo, da je dokazujemo. Tako je. Premda su pale sve optužnice u Hagu, znamo, vezano... To je već samo po sebi dokaz. Tako je. Ali ono što nas boli, naravno, kao ljude pre svega, onda i kao Srbe i hrišćane, to je da stalno od nas se traži da dokazujemo našu nevinost. Kao da se pravdamo. Da se pravdamo. Prvo ti udara etiketu, a onda se ti kao peri sledeći godinu, dve ili tri, pritom stradaj, pritom trpi sankcije i tako dalje. Ono što je meni isto frapantno, a kažem, čovjek si iz tih krugova koji se bave tim situacijama, kako je moguće da Annalena Baerbock, na primjer, izjavi da mi ćemo pomagati Ukrajini, šta god to značilo, nažalost, često smo to slušali od diplomata koji su sedeli, od Milivojevića, od
Vladislava Jovanovića ovde u studiju i pričali sa mnom na te teme po diktatu Amerike, mi ćemo, kaže, pomagati bez obzira šta misle naši birači ili naš narod. To je prosto za neverovati kad se čuje od državnog zvaničnika, pogotovo u Nemačkoj, koja je uvek slovila kao jedan uređen sistem. To je simbol ovoga o čemu smo pričali, da Evropi nedostaje ta suverena politika i da je ona potpuno potpala pod utice i da nema više Willija Brandta, nije tu ni Angela Merkel više. Tako je. Došli smo u eru kada je ogoljeno koliko su oni zavisni od SAD, naročito ova struktura u Nemačkoj, i pokazuje da možda mnogima u svetu, da budem slobodan da se izrazim, kako ne treba. Znači, suprotno od toga, treba da radimo ono što naš narod kaže, a ne da pomažemo nekoj drugoj državi. Šta god da je, koji god da je ideal u pitanju i o čemu god da se radi, mislim da nema tu cenu. I evo posledica upravo protesta poljoprivrednika, štrajka železnice koji je bio dvodnevni paralisao Nemačku isto nedavno. To su posledice tih reči. Tako je. I ti se sećaš, ajde sad da se vratim malo na unutrašnju politiku, Vučić će uvesti sankcije Rusiji, uradit će ovo i ovo i tako dalje. Jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji u Evropi smo mi. Ne računajući Belorusiju, koja je, ajde, u svojevrsnom savezu sa Moskvom. Jer jedini smo rekli, nećemo da sečemo granu na kojoj sedimo, nećemo da pucamo sebi u noge. Vi ljudi radite kako vi mislite da treba da radite, ali ostavite nas da vodimo našu politiku koja je najviše kao svaki domaćin što bi radio u svojoj kući. I što je najvažnije, slušat ćemo naš narod, a ne ono što bi neko spolja rekao. Naš narod ima stav kakav ima i nećemo raditi protiv našeg naroda u smislu njegovih interesa, na kraju krajeva i ekonomskih, jer imamo neke jeftinije energente, a s druge strane ni političkih, nekih tradicionalnih kao što je Kosovo i Metohija, zaštita našeg naroda. Ne zaboravljamo tradicionalne prijatelje u krajnjoj liniji. Ne zaboravljamo tradicionalne, sve to zajedno. Tako je. Ajmo sad malo introspekcije i neki lagani vremeplov otklon. Deliš li mišljenje da, evo sad gledamo ovaj istorijski trenutak, ajmo da se vratimo malo, da zapravo sve teške trenutke, prvi i drugi rat i albansku Golgotu i balkanski ratovi, da je sve to bilo zapravo zato što je ovaj narod, naš narod, samo razmišljao svojom glavom. Da nije imao u svojoj duhovnoj vertikali, nema slugeranskog. U krajnjoj liniji, jedina smo zemlja bili u Miloševoj Srbiji kada je rob stupio na srpsko tlo. Da postaje slobodan. Da postaje slobodan čovjek. I to je izgleda nekima nepoznato. Kako je moguće da neki malobrojni narod sa karakterom supersile, što kaže pesnik, ili mali narod velikih ljudi, kojima zaista možemo da se ponosimo, ima takve kuraži da kaže, sad će naravno hejteri mnogi skočiti, bolje da smo mi sagli glavu i tako dalje. Ima i tih, nažalost. Ima i tih. A zar ima nešto veće od slobode koju nam je Bog dao, da razmišljamo samo svojom glavom i da brinemo jedni o drugima, naravno vodeći računa i o prijateljima, ako možemo da pripomognemo, a sigurno nećemo odmoći. Apsolutno nema. I ta sloboda, rekao bih, naravno, ona je jedan ideal, vrlo veliki ideal i važan, ali ona je i garant opstanka, egzistencije. Znači, ja mislim da oni koji se ne budu ponašali slobodno imaju manje šanse da prežive kao narod, kao neka etnička grupa možda, ali kao narod, kao neko koji ima tu i duhovnu vertikalu, ali i čvrsto stoji na svojoj zemlji. Nama je ta sloboda donela i ovo da danas možemo da pričamo o razvoju, da pričamo o projektima, donela nam je naprosto sve. I budemo li je žrtvovali, a to su izgleda naši preci znali,
nećemo postojati ili ćemo biti nekakav protektorat, a onda svako može i da nas obriše gumicom. Ja se bojim za neke u regionu da mogu da budu obrisani gumicom. Ne kažem da bih to voleo, ali mislim da imaju toliko malo te slobode kod sebe da rizikuju da u nekom trenutku budu samo da se svedu na neku etničku zajednicu bez svoje države, bez nekog korena i tako dalje. Nama to teško da će da se desi. E sad zamisli još jedan kuriozum ove priče. Odlično logiciraš i daješ mi šlagvort. Kad nama neki sveta, da ne kažem iz neke takozvane opozicije, ne znam nija kako bi to, neću niko etiketirati, kada idu u strane ambasade i kukaju denuncirajući, podkazujući kako traže da se umešaju neke strane strukture u naše izbore i tako dalje, što je, moram priznati, dno dna, što govori samo o tim ljudima, neverovatno je da posle izbora u Americi, sećaš se kada koja je nekad bila zaista, moje generacije, ti si mlađi, odrastala na nekim idealima zapadne civilizacije, na slobodi govora, slobodi medija, na rock'n'roll. Naravno, u protoku vremena čitaš o Tavistock institutu, čitaš o artikulaciji tih masovnih transstanja, hippie pokretu, kako se sve to negde da i projektovati i artikulisati u nekom pravcu, opet kako nekome odgovara, ali da ne idemo u teorije zavere. Posle predsjedničkih izbora u Americi, Nikola, kada jednog od kandidata isključuju u šestom minutu sa svih društvenih mreža, kada se glasa poštom još tri meseca posle, prebrojavanje glasova i tako dalje, i sada neki iz domaćih ovde političkih krugova prozapadnih ili ne znam ja više kojih kao nisu bili kod prebrojavanja glasova potpisani svi zapisnici i tako dalje. Imaš li osjećaj, ajde da budem blag, gora kukus da postoje i takvi među nama koji idu da denunciraju, da podkazuju, da jer elementarno vaspitanje čoveka govori da o svojim roditeljima mogu sa njima pričati samo pod krovom svoje kuće. To je elementarno vaspitanje. Van kuće oni su moji roditelji. Postoji u svakom narodu jedna grupa koja će to da se desi, koja će da zastrani na neki način. Meni je, recimo, isto bila jedna užasna optužba pre izbora za to da Srbija ima odgovornost za Banjsku, za događaj u Banjskoj. Da vi tamo, odnosno oni su optužili predsednika, ali sve zajedno i tamo poslali pismo Đuzepu Borelju, evropskom komesaru, gde prebacuju odgovornost, da traže svaku moguću meru protiv predsednika Srbije. Optužili su do duše i Albina Kurti, ali onako uzgred. Sad zamislite zašto to pričam. Zamislite ako je neko spreman da tako nešto kaže, pa naravno da će biti spreman da kaže i da su tamo neki izbori namešteni, da je nešto pokradeno, da izmisli nekakvih prvo 40.000 fantomskih birača, pa onda prebacivanje birača po Srbiji, pa prijave na adrese, pa smo onda videli da se ljudi javljaju i da kažu da žive tu. Prosto to je uvreda za neke ljude koji su na toj adresi. Dakle, videli smo svašta. I to se izbaci spin. U printu si ceo život. Izbaci se spin. Tako je. Da se argument. Ljudi, to nije to. To nije tako bilo. Evo, ajmo da proverimo. Posle dva dana, otrese se Injinska puta, izlazi se sa novim spinom. Neverovatno se stvari. Izbacuju se spinovi od 99. Pominjali smo Račak, naravno, bez želje da ovo poredim sa tim, ali prosto živim u eri spinova već četvrt veka. Ali suština je u tome kako će na kraju narod da odgovori. Da li će narod da poveri u to, a meni se nekako čini da ne želi. Prvo, i sam rezultat izbora pokazuje, iako oni nisu osvojili zanemarljiv broj glasova, ali sada, posle ovog ponašanja, posle izbora, ja nisam siguran kolika bi bila ta njihova podrška. I to je više, to su neki ljudi koji su možda nezadovoljni generalno stanjem, a ne da bi podržali one koji
pričaju takve stvari i žale se po svetu nekome. Tako da, vrlo, vrlo diskutabilno šta bi sada bilo na tim izborima po njih. I moramo samo da konstatujemo, evo, razgovaramo pola sata, ali oni čak to i ne kriju. Oni, osim što su išli da kukaju i da traže sankcije za svoje sunarodnike i vrh države ili za državu u krajnjoj liniji, oni pričaju o odricanju od Republike Srpske, oni pričaju o Srebrenici, oni pričaju o odricanju od Kosova i Metohije i tako dalje. Poražavajuće je to, ali u krajnjoj liniji narod na izborima uvek kaže ono što misli i što osjeća duboko u sebi. Ono što bih želeo da prokomentarišeš sad, to je ovo sve što se dešava na Bliskom istoku. Razgovarao sam sa mnogima iz Instituta za evropske studije, koji su baš eksperti za Bliski istok, između Izraela i Palestine. Nesumnjivo da je Hamas, ali opet, pitao sam mnogi diplomate, pa dobro, ko je napravio Hamas? Ko stoji za Hamas? Da je Hamas počinio zločin. Ali ovo što se dešava u Gazi, na tom malom prostoru, 40 sa 12, na najnaseljenijem prostoru, vidimo svaki dan kadrove. Nesumnjivo da se radi o strašnoj pogibelji naroda, civila, dece na prvom mestu. Juče i prekjuče sam slušao opet neke izjave iz sveta. Naravno da bi svi želeli da se to što pre završi. Ima li naznaka završetku tog sukoba? Ja se ne bih usudio da prognoziram da ima. Već samo po sebi je neobično koliko je on trajao. Mi smo zapamtili te sukobe uglavnom po nekoliko dana. Tu se završi neka operacija, to bude gotovo. Sada sama dužina svega toga govori o kompleksnosti problema. Hamas je počinio zločin, s druge strane, moglo bi da se kaže da postoji nekakva prekomerna upotreba sile. To sada više nije Amerika. Što je nama prilično poznat termin, je li sintagma. Baš zato sam i upotrebio. Kao i ono, Nikola, kao i ovo što slušam sad iz Evropskog parlamenta ili iz Amerike, kaže, pozivamo obe strane na uzdržanost. Obe strane na uzdržanost. Sećaš li se tih 99. godine i... Jeste, ali daleko od toga da se obe strane ovde uzdržavaju u Gazi. I bojim se da to samo ne bude najava nečeg krupnijeg i nečeg goreg. Ako bi ostalo, i ovo je strašno, ali ako bi ostalo na ovome, ako bi to ipak ostao sukob samo tamo ili negde na Bliskom istoku, ali bez nekog daljeg rasplamsavanja, to bi bilo dobro. Međutim, kako se stvari razvijaju, to je sada kao neka lančana reakcija i onda se dešava u Jemenu sa Hutima, dešava se sukob Irana i Pakistana, gledamo ovih dana, odnosno granatiranja. Tako da, ako se pogleda do sad šta je sve nastalo nakon toga, možda da, kao što smo pominjali Švaba za neku drugu, u nekom drugom kontekstu, možda ipak treba biti makar oprezni pesimista ili oprezan, da tako kažem, jer tamo više niti ima pobednika, niti ima poraženih, da ne upotrebi onu frazu, nema više lakih protivnika ni za jednu silu, ni za jednu stranu. I tek ćemo gledati šta će tamo da se dešava. Šta je meni tu bilo simptomatično kad sam razgovarao danas sa tobom i sa kolegama iz drugih redakcija i sa instituta, sam se setio kako su završili Icak Rabin i Jaser Arafat, koji je tad predvodio Palestinsko-oslobodilačku organizaciju i kasnije Fatah, koji je bio umerenija jedna priča. I Icak Rabin, njih dvojica su dobili Nobelovu nagradu. Jedan je ubijen, drugi je umro pod sumnjivim okolnostima i tako dalje. Znači, neko ko je želeo zaista da to dugoročno smiri, tako ja čitam, neslavno su završili. Kako gledaš na ovo što je između Irana i Pakistana? Slušali smo ova dva dana iza kako je to krenulo.
da su to ipak bile neke terorističke grupe na jednoj i na drugoj strani. Ono što je naravno zemlja svakog čoveka, to je što je Pakistan nuklearna sila. Da ne kažem da je možda i Iran. Možda i Iran, tako. Kako gledaš na to? Neverovatno mi je, to su ipak zemlje koje su imale solidne odnose u prošlosti. Mislim da je Iran čak prvi priznao Pakistan tada u to vreme. Čak i posle promene iranske revolucije nisu te odnose prekidali. Imali su razmenu, energenti su bili važni za Pakistan iz Irana sada poslednjih godina, koliko znam. I sada da imamo, znači, mesto, možda smo za Gazu mogli da kažemo, tu je svakog časa opasnost od sukoba. Ni u Jemenu nije baš bila situacija mirna, ali da se sukobe Iran i Pakistan, to mislim da podiže celu ovu kompleksnost ove situacije i ovo već teške događaje na još neki viši nivo, taj njihov sukob. I to nekako model, bojim se, koji smo viđali i na drugim mestima po svetu, da su tu neke terorističke grupe na granici, da neko provocira s ove strane granice s one i onda odjednom počnu doleću rakete i to prelazi na državni nivo. I baš zato potvrđuje možda ono što sam rekao malo pre, da ipak treba biti oprezan i da optimizam nije sada opcija za sve ono što se dešava. Ali kažem, evo, nećemo u ove praznične dane da iznesemo zaista faktografiju i možda naše gledanje onoga što možemo da nazovemo nekom istinom iz našeg rakursa. Ali da li sve ovo što pričamo, da li ovo zapravo predstavlja silazak sa scene te političke teorije, filozofije ili ekonomskog modela Miltona Friedmana, Huntingtona, Bžežinskog. Znači, govorim sad o ideolozima neoliberalne postavke, pa i u politici i u ekonomiji. Mislim da svedočimo tome. Više unipolarni svet i uopšte cijela filozofija i šahovske table i tako dalje. Mislim da to obeležilo jednu epohu koja je bila za nama. Oni tada jesu bili najjači. Niđo, to je otprilike od 80. godina prošlog veka. Tako? Od 80. godina prošlog veka, od Ronalda Reagana i Margaret Thatcher. Sve to što smo videli, ne može im se osporiti snaga iz tog vremena i kasnijeg nekog vremena. Ne može se osporiti na kraju krajeva da se tamo živelo u nekoj vrsti sigurnosti, finansijski, ekonomski, socijalni itd. Međutim, sada nastupa očigledno nova epoha i sve što pomenemo u tom kontekstu je sada potvrda da ono više nije tako, da se nešto menja, da dolaze neke nove snage, da Amerika postaje jedan od moćnih činilaca, ali samo jedan od i možda i cela ta zapadna hemisfera. I to je nešto što ćemo gledati generalno u budućnosti, ali ono što, čini mi se, oni nisu dali odgovor, ni Huntington, ni Bžežinski i tako dalje, šta će se desiti kad taj poredak više ne bude mogao da se održava? Hoćemo li svedočiti nekoj velikoj kataklizmi ili će ipak stvar leći i razum nadvladati, tako je. Kako obično kažemo, dobro. To je tek ono što nam predstoji da vidimo. Da li ta sila koja se povlači ne povuče, odnosno koja, da kažemo, slabi, ne povuče sa sobom ceo svet. Tako. Ili da ipak se nešto rešava diplomatijom, da se nađe zajednički interes. Srbija je jedan od primjera, zašto ne reći, kako se ta diplomatijom pronalazi nekakav zajednički interes i održava mi u vrlo teškim okolnostima. Tako je. Jer mi te pogledamo sad, imamo malo pre ti odlično logiciraš i pomenu dobre odnose i sa Evropskom unijom, solidne sa Sjedinjenim američkim državama, odlične sa Rusijom, Kinom, Indijom, tim, da kažemo, zemljama BRICS-a, koje sigurno nisu zanemarljive u ovom trenutku, jer to je otprilike po broju stanovnika oko 80% planete. Govorim sad o kolektivnom zapadu koji je uveo sankcije Rusiji, koji pruža podršku Ukrajini i ovim zemljama koje se nisu pridružile sankcijama.
možemo govoriti naravno i o G20, koje su pod jakim zapadnim uticajem i tako dalje, ali definitivno da se neka nova arhitektura sveta pravi pred našim očima. Da li misliš da će posledično svemu ovome što smo pričali, na kraju morati sedne za sto, neka nova Jalta, nadam se da ovo što ti nagoveštavaš, što si nagovestio dobro, da ta jedna civilizacija neće zlokobno želeti da povuče ostatak sveta za sobom, znajući da je Rimska imperija propadala 350 godina. Apsolutno. Znači, postoji protok vremena, ali usled današnjeg tehnološkog ubrzanja i svega što sam često pričao u mojim emisijama, nadam se da će biti toliko razuma da se napravi neka nova Jalta. Verovatno će nešto tako slično morati se uraditi. To je jedini izlaz, ja bih rekao, osim da bude neka katastrofa po ceo svet. Ali, kao što su tada dali primjer, oni koji su se sastali na Jalti, na čijoj god strani da su bili, mislim da taj primjer treba da slede sada neki koje danas gledamo, da ne bude odlačenja sveta u konflikt, da podele, da se grubo izrazimo, da podele svet, ako ćemo tako direktno da pričamo, zone uticaja, da tu arhitekturu preurede, postave ponovo kako već da bolje stvari funkcionišu, ali opet to mnogo zavisi sada od tog istog zapada. Znači, poenta je da li će oni hteti da razgovaraju. Mislim da je istok pokazao da se s njim mora računati. Oni su već toliko toga uradili da samo slep čovek ili neko ko hoće da odvede svet u sukob ne bi to primetio i priznao. Tako da navijamo za novu Jaltu. Tako je. E sad, da li mi možemo? Ajmo sad da gledamo malo, da budemo futurolozi. Da. Često pričam sa mnogim od vas, naših prijatelja i kolega koji se bave ozbiljno i geopolitikom, i geostrategijom, i geoekonomijom, u krajnjoj liniji, to je sve ruku pod ruku. Da li je moguće da Srbija sa svojim zaista suverenim pogledom na život, na svet, na okolinu, bude jedno ostrvce gde će svi rado dolaziti i da pregovaraju i da se preko nas rade poslovi. Znamo da je to u jednom trenutku Erdogan i Turska su želili jednu takvu poziciju, možda su je i u nekoj priči i dobili. Ali Srbija sa svojim zaista nezavisnim stavom, mislim da nije zgore da porazgovaramo i o toj mogućnosti, jer čini nam se da to nije toliko neizgledno da u nekom futuru jedan ili dva dođe do toga. Nadajmo se, ali upravo uslov da bi došao do tako nečega, ovo što smo pominjali, da bude neke Jalte ili nečega slično tome, znači da dođe do nekog funkcionisanja stvari tako da uopšte žele da razgovaraju jedni sa drugima. U tom slučaju bi Srbija bila odličan teren, ali bez nekih možda da ne pretrpi neku štetu, da ne bude, da neko ne optuži domaćina da nešto tu nije valjalo. Znači, moramo tu da budemo isto vrlo oprezni, da budemo, da ne upru prstom u nas i kažu ti si na onoj, sa onima drugima, sad ćemo da ti napravimo problem. Znači, samo pametnom politikom. Ali mi smo do sada pokazali da imamo sve kapacitete i da se preko nas razgovara i da se sa nama sarađuje i da se vodi diplomatija i da budemo domaćin nekih važnih događaja i politički. Bili smo recimo domaćin za Nesvrstane. Što nije zanemarljivo. Što nije zanemarljivo. Evo, Dačić je pre neki dan bio, mi smo u statusu posmatrača, bio je na konferenciji Nesvrstanih i mislim da treba te odnose negovati. Mi smo videli to najbolje, sad da govorim, glorifikujući neko Titovo vreme i tako dalje, ali de facto da su mnogi završavali škole kod nas koji su sada u njihovim vladama, koji, da ne kažem, da vode države i da to mogu da budu mostovi saradnje sa tim, nazovimo, trećim svetom, kako ga neki nazivaju. Ja mislim da to više ne postoji, nego da su to već
aktivni učesnici u svim međunarodnim političkim dešavanjima? Afrika je kontinent koji tek treba, koji ima perspektivu i tek treba da postane jedan od motora svetskog razvoja u budućnosti, ja to vidim. I vrlo je važno da sarađujemo sa njima iz nekoliko razloga, i zbog Kosova i Metohije, to većina zemalja ne priznaje Kosovo i Metohiju, mi imamo politički dobar odnos s njima, taj tradicionalni, i treba da potenciramo to vreme kad su oni završavali škole ovde, kada smo se povezivali. To je jedan pametan korak. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je u Kampali na samitu nesvrstanih bio. Znači, sve govori o tome da mi idemo u tom pravcu da, što je opet još jedan važan korak, održavamo sa Afrikom dobre odnose i sa tim narodima. I u jednom trenutku mislim da će oni postati, ako ne već sad, ozbiljni ekonomski partneri u smislu energenata, u smislu nekih drugih stvari. I to je prosto gledanje u budućnost. Kao što je i saradnja i sa BRICS-om i sa svim drugim delovima sve. Tako je, upravo si. Kako gledaš na pomenutu zelenu agendu i druga stvar, veštačka inteligencija? Pre neki dan slušao sam profesora sa Beogradskog univerziteta koji je rekao ovako: veštačka inteligencija će nesumnjivo da u narednih nekoliko godina ili desetak godina da će nestati oko 25% neradnih mesta, zanimanja. A sledećih 25% će preuzeti veštačka inteligencija. Ali i ovih 25% koji su servisirali ove poslove koji će nestati, neće biti sposobni da preuzmu, da se prekvalifikuju, da preuzmu učešće u ovih 25% gde će veštačka inteligencija neku varijantu, da kažem, kolokvijalno voditi. I to je, nadam se da sam slušao neko iz našeg obrazovnog sistema i tako dalje, to je, znači, moramo razmišljati u tom pravcu. Često se to postavlja kao pitanje ili kao premisa: dobro je da čovjek upravlja robotom, šta će biti ako se stvar okrene? Ali znamo da do toga teško može da dođe. Ali kako gledaš na ovu postavku veštačke inteligencije o kojoj sve češće pričamo, pa čak i o četvoročasovnoj radnoj nedelji? Prvo i osnovno je da se to, da taj razvoj dočekamo spremni kao zemlja, jer tu može da bude neki problem ako nas to samo zatekne, ta neka epoha. Na tome radimo i to je predsednik pomenuo, izdavao se isto da se za tako nešto pripremamo. Gledam na to da generalno ako imate razvijenu ekonomiju, ako imate popunjena sva radna mesta, ako ispod 10% je stopa nezaposlenosti. Sećamo se vremena kada je bila 25 i 30. Daleko bilo. Tako je. Verujem da upravo sa tom razvijenom, razgranatom ekonomijom, sa tim sistemom gde se traži radno mesto više, gde pokrenete zemlju, da može da se i nadomesti tako i što će biti angažovana i veštačka inteligencija, što će se sačuvati i radna mesta. Prosto razvićemo model gde svako ima posao, da se tako laički izrazim. Nisam ekonomista, ali verujem da država koja je na taj način spremna, koja ima takvu lepezu ponude radnih mesta, proizvoda, gde se sve traži, svaka vrsta radne snage, neće imati glavobolju. I znaš što je još dobro, Nikola? Što neki strani investitori, prepoznajući kvalitet, ajde sad da me niko ne shvati pogrešno, da ne precenjujem nas i tako dalje, ali prepoznajući kvalitet i u obrazovnom smislu naših ljudi i jednu kreativu koju moramo priznati, po čemu smo možda i prepoznati u svetu kada odemo da radimo u inostranstvo, da smo domišljati, maštoviti, da lako dolazimo do nekih prepoznatljivih rešenja i tako dalje. Pa evo, u Novom Sadu je sad skoro otvoren institut jedne velike kompanije, da ih ne reklamiramo, nisu platili reklamu za ovu emisiju, šalu na stranu, ali gde su uposleni svi sa fakultetima, naši ljudi sa fakultetima, sa magistraturama, doktoratima. Znači, više ne govorimo o jeftinoj radnoj snazi,
sa malim najamninama, nego govorimo već o ozbiljnoj uposlenosti i nekim institutima, nekim visokonaučnim institucijama koje se otvaraju. Ako obratite pažnju čak i na kritičare ovog našeg sistema i generalno vlasti i tako dalje, mislim da sve manje upotrebljavaju taj izraz jeftina radna snaga. Znači, to je nešto što definitivno ne polako, sve brže odlazi u istoriju. E sad, suština je u tome da obrazovanje pokrenemo na taj način da imamo i kvalifikovan kadar i za ovo i za ono, i na tome se paralelno radi. To je jedan paralelan proces, da imamo doktore nauka, da imamo koga da uposlimo u takvim institutima, odnosno tamo gde dođe neko moćan iz sveta. S druge strane, fale nam zanatlije. To je sada takva situacija. Nadajmo se da će i taj problem nekako da se rešava u budućnosti. Što da kažu Rumuni koji nemaju lekare više? Koji nemaju lekare, Nikola? Odlaze ne samo Rumuni, nego i kod mnogih iz okruženja. Tako je. I iz jednog dela naše zemlje, nažalost, a to je Kosovo i Metohija. Zato što je u Prištini tako kako je. Teror. Teror. Teror u našoj južnoj pokrajini. Pre nego što krenemo sa nekim još temama, još malo imamo do kraja emisije, pa će ovo biti što koncizniji, ajmo da pogledamo. Kolega Milošev, molim vas samo da emitujemo TV portret mog današnjeg gosta. Nikola Belić rođen je 1983. godine u Beogradu. Novinarstvom se bavi više od 15 godina, od kada se je priključio redakciji dnevnog lista Politika. Višegodišnji je urednik u Politici, a od 2017. je zamjenik urednika političke rubrike. Komentariše aktuelne političke i društvene teme u domaćim i stranim medijima i potpisao je veliki broj intervjua sa nekim od najvažnijih ličnosti političkog života u našoj zemlji i inostranstvu. Osim aktuelnih dešavanja, pre svega u vezi sa Kosovom i Metohijom, spoljno-političkom orijentacijom Srbije i unutrašnjom stranačkom scenom, najčešće se bavi analizama istorijskih događaja i njihovim uticajem na današnjicu. Slobodno vreme najradije provodi putujući našom zemljom u želji da što bolje upozna njenu tradiciju i prirodne lepote. Dobar dan, poštovani gledalci, koji su se ovog trenutka uključili u program Radio Televizije Pančevo, Lice Naciju 12, peta sezona. Živo idemo iz studija 1, Pančevačkog studija, iz Pančevačke televizije. Nikola Belić, novinar Politike i zamjenik urednika političke rubrike ovog našeg, jednog od najznačajnijih ili stubova našeg društva. Ne kažem to slučajno, Nikola, jer čini mi se da je za koji dan veliki jubilej naše kuće. Odnosno tvoje kuće pre svega u kojoj si zaposlen. I moje, ali i cele ove zemlje. Kada je nešto 120 godina postoji, onda je cele ove zemlje i onda je obeležilo njenu istoriju, istoriju njenog novinarstva, medija. To je jedan od stubova, da tako kažemo. I sad ono što je važno, što bih naglasio, Politika za tih 120 godina nije izlazila jedino u situaciji kada je ova zemlja bila okupirana, kada u Prvom svjetskom ratu i također u Drugom svjetskom ratu. Svaki put kada bi bila slobodna pod bilo koje epohi, ona je bila tu sa nama. Tako je, tako. I delila sudbinu ovog naroda našeg. I delila sudbinu. Tako je. Ono što je još interesantno vezano za sve ove teme o kojima smo pričali, Kako gledaš taj podatak, malo pre nego smo ušli u studio, pa ja te pitah, vlasnik Alibabe, Jack Ma, je u Kini i međutim, šta god neko misli o kineskom ustrojstvu države, jednopartijskom sistemu, s druge strane, najveći skok u formiranju srednje klase. Srednja klasa, znamo da je klasa koja vuče jedno društvo napred. Mitterrand je izgubio izbore u Francuskoj kad mu se istopila srednja klasa. Tako je. I Ma je napravio fantastično bogatstvo sa Alibabom, znamo svi. I vratio se u Kinu i kaže kinesko društvo, dobro, sad ćeš biti posebno oporezovan.
sve to što si napravio, svaka čast i tebi i svima koje si uposlio u svojoj kompaniji, ali jedan komad tog kolača ipak moraš da daš svojoj državi iz koje si nikao, da te država pogurala gde god je mogla i tako dalje. Mislim da iz tog primjera zaista može mnogo da se nauči. Gledajući, sad pričamo malo pre o Davosu, o preraspodeli nekog globalnog, da kažem, bogatstva, pa koje se da svesti i na individualni nivo. To je lepo što se on obogatio, sve je to uspešna priča, ali to je ono što ipak pokazuje da je svaka država, da neoliberalni koncept, pitanje i da li je do kraja i koliko je zaista bio neoliberalni i liberalni, svaka država gde god želite da živite, iako ste iz nje potekli, normalno je da u njoj ostavite deo tog bogatstva na ovaj ili onaj način, da je pomognete. Ako nećete svoju, pomoći ćete neku tuđu. Možda ipak bolje na kraju da to ostane u Kini i mislim da je to jedan normalan, razuman korak i mislim da opet, kao i mnoge teme koje smo pomenuli danas, najavljuje nešto što nas čeka u budućnosti, a to je da individualizam u redu, ali država će biti prisutna, naročito te velike i moćne države, svuda i neće biti ništa nenormalno da traži nekakav porez. U krajnjoj liniji, mi imamo iz vašeg iskustva kroz zadužbinare, je li tako? Svaki neki vid postoji. Svuda neki vid postoji. I pošteno je negde. Ajde da kažemo, da ogolimo. Pošteno je. Znači, ako si se školovao negde, neko te je malo pripazio, neko te je da se odužiš negde i svom rodu i svojoj državi. Odškolovan, odrastao. Tako je. A opet kažem, ako se ne odužiš svojima, negde ćeš se drugde odužiti. Zašto bi nekom drugom, ako si otišao kao već formiran čovek i školovan, to što smo rekli i sve ostalo. Što bi naš narod rekao, ko ne pati na mostu, pati će na ćupi. Ajmo pogledamo blok reklamu i ulazimo u posljednjih 2 minuta. Elegancija šampiona. Ranko. Sjajne uštede u Đak Sportu i do 10.000 dinara kupovinom zimskih jakni. Požurite i posetite Đak Sport radnje ili online shop. Uživajte u sitnicama koje donose radost. Slavite svaki dan kao praznik. Poklonite ljubav jedni drugima, a mi vam u Simpo salonima poklanjamo sjajne gotovinske popuste na sav nameštaj i dušegi. Želimo vam udobnu 2024. Vaš Simpo. Kod uganuća, reumatskih tegoba, nagnječenja, sportskih povreda, ublažava bol i otok. Gavez gel za zdrave zglobove i lake pokrete. Nauka i priroda u službi zdravlja. Institut za proučavanje lekovitog bilja dr. Josip Pančić. Sam finiš emisije, poštovani gledaoci. Znam da vas je veliki broj danas uz male ekrane, kako se to kaže. Nikola Belić, kolega novinar politike, politika za koji dan slavi veliki jubilej. Još jednom velike čestitke svima vama, uposlenicima te naše čuvene, jedna od najstarijih medijskih kuća. I dobro primetio sam malo pre da je to na čast da su i novinari te kuće, kao u krajnjoj liniji, i sve kolege iz drugih medijskih kuća koje mogu bar da priđu toj cifri od 120 godina, delili sudbinu svog naroda kakav god da je u tom trenutku. Tu smo gde smo, idemo da guramo, da što pre izađemo iz nekih neuralgičnih tačaka, kakve su i vremena, kakve su postojala, nažalost, u našoj istoriji. Bogu hvala, sad je negde pokušavamo da ne budemo deo nikakvih ovih neuralgija i izbivanja po svetu i dao Bog da tako i ostane. Ono što malo pre ti dobro negde pomenu, Nikola, to je da
da sve se manje priča o toj jeftinoj radnoj snazi koja se često i koristila prethodnih godina u razne svrhe, komentarišući, a zapravo zaboravljamo da u nekim zabitim delovima, kaže, plata je, ne znam, 500 ili 600 eura. Pa da, ali do pre 10 godina nije bilo ni 100. Niti je bilo pogona, niti je bilo perspektive da će iko biti uposlen tu, u tom regionu ili u tom kraju. Predsednik juče najavi da će prosečna plata biti 1400 eura. Je li tako? Čini mi se do 2027. Tako je, govorimo sad. Do ispunjenja plana. Tako je. 1400 eura, čini mi se da se uklapa baš u ovo što smo pričali o institutu u Novom Sadu i još neki koji su najavljeni i tako dalje. Prirodno je da sve nas zanima ono od čega se živi, najamnina, lični dohodak ili honorar, sve jedno. Mnogi su, kad je urađena studija Srbija 2020-2025, kad je bila najavljena isto određena suma, mnogi su sa podsmehom govorili o tim stvarima i kad je došlo dotle, oni su kao, pa dobro, to je zbog nekih drugih situacija. Napominjem, pored svih neuralgija, nekih teških trenutaka, nekih udara na našu zemlju, uvek sve što je projektovano bilo, od puteva, železnica, rasta, ličnih dohodaka, penzija po švajcarskoj formuli, sećaš se i tako dalje, ipak se dolazilo do tih lestvica. Upravo tako. I nema razloga da ne verujemo da će to biti i sa ovom prosečnom platom od 1400 evra. Ono što je tu najvažnije reći, da Srbija, pored svih problema, teške situacije sa Kosovom i Metohijom i tako dalje, uspeva da izvede sve ovo. Znači, ona imala je u startu težu poziciju od nekih drugih zemalja, imala je brojne probleme, a gura ekonomiju mnogo jače od nekih drugih. I upravo ovaj model, tu smo možda vratili na početak, je najbolji odgovor sklapati poslove, ići svuda, lobirati za svoju zemlju. To je, Davos je samo jedan od primera, bilo je mnogo toga na raznim stranama sveta. Ne možemo da se zatvorimo, da živimo izolovani, ne možemo da dozvolimo luksus da sa bilo kim imamo neke takve konfrontacije koje bi nas potpuno odsekle od tog dela sveta. Borimo se, guramo napred. Zadržavamo ljude, što je najvažnije, taj odliv je sve manji. Ako pogledate okruženje, to je ipak mnogo lošije cifre. I sada ljudi, pomenuli smo i perspektivu, znači nije samo to kolika je sada plata, nego oni nisu videli perspektivu, nisu videli da će biti neke fabrike, nisu videli da će biti puta. Možda bi neko i rekao, vidim za godinu, za dve, za tri, ovde će da nikne nešto. Sada to gledaju. Ako nemaju sada u ovom momentu, mogu da se uvere, tu je put, tu je neki nov objekat, tu je fabrika, čekaju nas takvi kapitalni projekti kao što je Ekspo. Nikola, razgovarao sam sa mnogim našim ljudima koji su u rasejanju. Veruj mi da postoji jedan veliki broj ljudi koji su tamo napravili fantastične karijere, koji žele da se vrate. Da. Što je zaista na čast svima nama. S druge strane, odlično ti primećuješ, pa čak i mi novinari, pa i svako na svom nekom mikrookruženju, kad kažeš da lobiramo za svoju državu, da u krajnjoj liniji, ja sam to često govorio, u tom anglosaksonskom protestantskom svetu, individualnost, kod nas je uvijek bila sabornost. Ajmo da pokažemo sabornost. Zajedničarenje. Ajmo svako u svom mikrokosmosu da učini nešto za zajedničko dobro. Bez toga neće biti ovog uspeha o kojem pričamo. Znači, to nam je, da kažemo, jedini neki pravac razuman i ispravan u ovom momentu. Tako je. Nikola, hvala ti puno što si bio gost Lice nacije i što si današnje Lice nacije. Rekoh, želili smo samo da poređamo faktografiju ovog trenutka bez želje da mračimo, rekli bi mladi, ili da isprepadamo bilo koga. Istina je da se dešavaju razno razne situacije po svetu. Naše je da budemo staloženi, mirni i da, kao što zaključismo iz prethodnih sat vremena, da uspostavljamo što bolje odnose sa mnogim ljudima koji mogu da doprinesu boljitku naše zemlje.
Uvjeren da ćete nas tokom današnjeg dana gledati na više od 150 lokalnih i regionalnih televizijskih stanica. Zapratite naše društvene mreže. Repriza ove naše današnje emisije u sredu u 20 sati na istom ovom kanalu. Dok gledam za 7 dana, želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme.